Dobro jutro, dobar dan, želim svima dobrodošli na još jednu jutarnju kafu. Za sve one koji su možda tu prvi put, moje ime je Nora Kalapati. Jako mi je drago što se ovoga jutra družimo, tu sam čitala na Četpolju da je tmurno vreme, da pada kiša, da, tako je kod mene, ali ovde sada trenutno sija sunce, jer sam okružena prelepim ljudima, prelepim i divnim i krasnim koji sijaju, tu ćete videti zaista, imamo danas sjajne goste i vi ste tu sa nama, tako da ovo jutro će biti, sigurna sam, veoma, veoma dobro. Ono što uvijek na početku uradim i uradit ćemo, hajde i danas, da vidim kako ste raspoloženi ovoga jutra, baš me zanima od 1 do 10, ostavit ću skalu 1 do 10, neka ona bude tako. Da vidim vaše raspoloženje. Ako još nije desetka, nemojte da brinete, tu smo mi. Mi ćemo vas raspoložiti, ja smo tu da započnemo ovaj radni dan sa osmehom na licu, da čujemo neke nove informacije, nešto što možda niste drugde imali priliku da čujete, tu ćete čuti ovo jutro ovde sa nama i meni je veoma, veoma drago zbog toga. Navikli ste i danas je tako, tim sinergije nije bez Danijela Demić. Danijela, dobro jutro, kako si ti ovoga jutra? Mislim da i kod tebe pada kiša ili se varam, ili kod tebe sija sunce, to ćeš mi ti reći, pa nam šalješ malo sunca. Dobro jutro svima vama. Sada slobodno onako mogu da kažem da trenutno je totalna međunarodna sinergija. Backstage je međunarodni, pa onda već i gledalište međunarodno. Vidjeli ste to već Olivera iz Grčke, pravo iz Grčke tu sa nama. Subotica je bila tako da jeste bila tmurna, tako da tamo gdje je tmurno, eto čisto da znate, bit će sunca, jer evo Subotici kreće sunce, a ono što kreće sa severa to onda se proteže i dalje. Sunčano je već na polju, sunčano je ovdje, tek je tu backstage je jako, jako sunčan. Kada je društvo ovako sa ovakvim damama, onda ne može biti drugačije. Danas mislim da ćemo imati jedno onako posebno druženje. Ja iskreno da vam kažem, nemam pojma šta znači udruženje Eglantina. Tako da sam izuzetno zainteresovana i radoznala da čujem šta je to. Meni čak teško je da izgovorim to, ali sigurno da ima nešto, neko značenje u toj reči. Ne znam koliko ste vi upoznati sa time. Oni koji jesu, oni će samo verovatno da uživaju u tome da se podsete šta je to, a oni koji pojma nemaju isto tako kao ja, eto onda prilike, Nika Čulapa, eto Snežana ni ja, eto onda prilike da čujemo nešto novo, a ja volim, volim, volim nove stvari. Uživajte, dragi moji. Uživaj ti, Danijela, onda i slušaj šta je ono što su danas pripremili naše dame. Jednu damu već poznajete, tako da ću nju prvo predstaviti, to je Olivera iz Grčke. Olivera, dobro jutro, dobro nam došla ponovo. Kako si ti ovoga jutra? U Grčkoj znam da je sunčano, jel tako? Hvala Nora, pozdrav svima, pozdrav svim dragim ljudima koji nas gledaju i koji nas slušaju. Ovdje je divan dan danas, pravo proleće, plavo, sunčano, šalje vam ovo sunce i ovo plavetnilo. I drago mi je što sam ovdje ponovo zajedno sa vama i posebno što sam danas tu sa Dejanom, sa svojom prijateljicom, i zajedno ćemo vam predstaviti naše udruženje Eglantina i objasnit ćemo i šta znači Eglantina i zašto baš Eglantina i čime se mi to bavimo, šta se sve dešava u okviru Eglantine, razgovarat ćemo eto danas o tome. Hvala ti puno, drago Olivera, i da predstavim i tvoju prijateljicu Dejana Boričić iz Beograda, ako se ne varam. Dejana, dobro jutro, dobro nam došli, drago mi je što ste ovdje sa nama. Kako ste vi ovoga jutra? Dobro jutro svima, ja sam divno što se družim s ovako lijepim damama. Ja se izvinjavam zbog moje slike, nadam se da ima slike i zvuka, ali bit će sljedeći put bolje, obećavam, potrudit ću se. Ovo je lepota zaista što ste se vi potrudile, prvo što ste pokrenuli jednu takvu emisiju da mi možemo da se družimo, da se vidimo, da se upoznamo, da čujemo divne stvari, a i drugo da se povežemo ovako po svetu, što je jedna lepota, što je zaista jedan kvalitet koji je neprocenjiv. Druženje, pogotovo druženje sa ovakvim temama, znači sa nekim lepotama, o nekim dobrim stvarima vezanim za život. Kako možemo da poboljšamo naš život? Ne. I to je nešto što je meni jako drago što sam sada sa vama.
Hvala puno, drage Dejan, nama je jako drago. Mislim da vi započinjete, jel da, temu o Englantini, meni je teško da izgovorim. Šta je ona, kako je to udruženje, sa čime se bavi, prepuštam vam onda reč. Da, nije uopšte teško da se, samo kad se čak malo više upozna, kad više puta čuje, onda nije strašno. Englantina, i nama je to sve bilo nepoznato. To je, ja mislim, više latinski naziv. To je jedna naša drugarica dala, imala je jako lepu ideju. I mi smo prihvatili. Zato što jednostavno ona predstavlja nas. Predstavlja prvo možda Srbiju kao takvu i predstavlja čoveka. Znači, Eglantina je divlja ruža. Mi ovde svi radimo sa nekim divnim energijama, sa nekom lepotom, suncem. I onda je ideja nam je bila bela ruža, i evo onako neka bele lakute, čisto, sjajno, šta činimo za sebe, ali onda je to možda bilo pretenciozno, kakvi smo mi uopšte, i onda je ona rekla, dala ideju divlja ruža, e to je Eglantina, to je onaj šipurak koji je onako oštar, teško se dođe do njega, teško se nalazi, ali kad ga nađemo, uberemo, spremimo, onda on u stvari pusti te svoje sokove, te sve svoje ukuse, te svoju lepotu i divotu, kakav je u stvari čovjek iznutra. Treba ga malo otkriti, treba malo se potruditi, biti strpljiv, ali onda on da tu svoju lepotu. Eto, to je Eglantina u objašnjenju imena Eglantina. A ono što je iza imena Eglantina, to je jedno udruženje čiji je centar u Beogradu i znači, bavi se tim lepim stvarima. Ja sam ušla u to pre nekih 7-8 godina, znači nije mi baš jača strana da pamtim godine tačno, mislim, to kako to sve funkcioniše, ali tražeći, znate kad vas život natera da nešto promenite u životu, to je uglavnom revolucija, to nikad nešto nije polako, i onda sam ja tražila šta može još da mi pomogne da nađem neki put kako ću sebi da popravim neko stanje u koje sam ušla u to neko vreme. I to traje 20 godina, ta neka potraga. Znači, zvanična medicina vam daje nešto, ali vam to nikad nije dovoljno. I onda je ta neka potraga išla tako da je jedan moj prijatelj meni rekao, pa Dejo, čini mi se da ima nešto što bi vas moglo da zanima. Ja sam rekla, ok. I to je bilo sve. Ja sam otišla na jedan seminar, na jedno uvodno predavanje, na jedan seminar i tako sam ušla, tako sam i ostala. I to druženje traje, evo, sve ovo vreme. I to je onako upravo šta nam daje. Daje nam jednu mogućnost da se razvije. Znači, to je jedna rad sa energijama, ulazak u jedan novi svet, upoznavanje, ja kad pričam o tome, znači, pričam tako da u stvari ništa se novo ne čuje. Znači, to su sve stvari koje mi već znamo. To su sve poznate stvari, ali šta nam daje? Daje nam jedan novi možda ugao gledanja. Jer se kaže da su informacije najvažnije sad u ovo vreme, kako se brzo, kako je užurbano, znači čovek je vredan onoliko koliko ima informacija vrednih u životu. E, ovo vam daje upravo to. Znači, jednostavno, o jednoj stvari vi saznate na jedan, pa na još jedan, pa daje razne uglove sa raznih nekih nivoa, i vi onda ulazite u neke prostore koje su, samo se otvara. Jednostavno, kako raste naše znanje, naše saznanje, otvaraju se svesti, otvaraju se, znači, novi neki uvidi i mi onda i možemo da primimo nove informacije. I u stvari mi sa tim radimo. Znači, to je preko nivoa energije, da tako kažem, ulazi se u svijet energija, ulazi se u svijet poznavanja, upoznajemo čoveka kao pojedinca, upoznajemo se sa prirodom, znači ono što je jako bitno, mi smo odsečeni međusobno kako nas društvo, šta nam društvo radi. Jednostavno, znamo političku situaciju, samo nas odvaja, ništa nas ne spaja. Vama hvala, vi nas spajate, evo ovako. I, pa da, jako je važno, stvarno, mislim, biti svestan toga, to je ono, znači biti svestan u svakom trenutku, ovo su darovi. I te darove, ako čovjek iskoristi u tom trenutku, on je srećan. To smo pričali, znači to je ono šta nam je želja da nađemo način kako da budemo malo zadovoljniji i srećniji, da iskoristimo tu prirodu čoveka.
Znači, upoznajemo sebe. Pa onda jednostavno tako upoznajući sebe možemo da se otvorimo prema drugima. Ne idemo na sistem zatvaranja, nego na sistem otvaranja. Upoznamo bliski ljude, ljude koji su nam bliski po nekim ubeđenjima, verovanjima. Znači, politika nije ono što nas spaja. Znači, ono neko jedinstvo, ali od srca srcu. Znači, to je nešto što je Eglantina i što je, mislim, ono udruženje ljudi dobre volje sa jednim dobrim ciljem. Ciljem da se pomogne čoveku i čovečanstvu na nivou kolektiva. Znači, nije, kriči se odjednog, ali znate, onda se otvorite, onda imate želje da pomognete drugima. I to se onda daje način kako. I vrlo je praktično, jednostavno je sve jako praktično, mislim, bit će prilike, pa ćemo mi tu praksu i primeniti. Da jednostavno ljudi mogu, dosta je priče, uvek je jako puno priče, svi mnogo pričaju, svi smo mnogo pametni i svi se znamo. E, a ovde imamo praksu. Znači, vrlo jednostavnu praksu koja može, jednostavno čovjek može da osjeti boljitak u svom životu. I taj boljitak, šta je cilj? Cilj je da se to prenese i drugima. Znači, mi smo ovde da samo prenesemo sve ono što smo mi naučili. Znači, nije cilj zadržati za sebe, nego preneti, dati ljudima. Pa koga zanima taj put, on će se tu priključiti, ima jako puno puteva i jednostavno, ali ako je to, ako nas vodi svetlost, ako nas vodi ljubav, ako nas vodi ta neka lepota, e, onda će se taj šipurak jednostavno razviti, jel, i dati svu tu lepotu i ljudi će moći da se rascvetaju. To je, znači, onako jedna opšta je priča koja je jako humana i jako lepa i to je ono što nas vodi i spaja. Tu imamo, znači, jedno elementarno osnovno učenje, jednu bazu koja je upravo ovo, a iz te jedne baze, znači, kada se iz te elementarne jedne priče, onda dalje idu zraci. I onda idu razna učenja. I imamo, znači, ono što je mene privuklo, to me je privukla ta medicina. To je jedna integrativna medicina, jedan drugačiji pristup čoveka. Znači, s jednog humanog, širokog aspekta, ta pomoći jednoj osobi. Onda imamo, znači, ono gde sam se ja sad specijalizirala, tako da kažem, gde sam i dalje na putu tog razvoja, to je Kinjo, o tome ćemo malo pričati. Ono o čemu će Olivera pričati, to su energetske nauke, to je tako jedna baza svega ovoga o čemu mi pričamo. Onda postoji povezivanje sa prirodom i učenja koje nam to omogućuju, kako se izražavaju minerali, da upoznamo, prepoznamo, da osjetimo taj govor i da, pošto je čovek zaista jedno savršeno biće, da to otkrijemo u sebi i to su sve stvari koje služe čoveku. I da jednostavno primenimo to na sebi, šta to tako može da nam pomoći. Znači, imamo govor bilja, imamo govor minerala, imamo govor vulkana. Znači, to je sve ono sa čim smo mi malo zaboravili, da smo mi samo deo toga. I da to sve jednostavno priča sa nama, nešto nam govori. E sad način da to razumemo. Onda ima, znači, rad sa arhetipovima, to je tarot bilja i tarot lični inicijativski tarot koji nam pomaže na jednom svom ličnom razvoju. Znači, to nije tarot ovo gledanje u karte koje kome, nego to je čovek radi sam na sebi za svoj neki lični razvoj i tu Olivera može jako puno isto da kaže o tome. Nadam se, imamo feng shui, imamo meditaciju. Znači, ono što je karakteristika, znači, to su sve poznata učenja, to smo već rekli. Ali ono što je jako bitno, to je jednostavno usklađivanje za ovo vreme i u ovom vremenu. Sve ubrzano i onda su jednostavno učenja napravljena tako da mogu da služe savremenom čoveku. I čoveku upravo na ovom podneblju, znači čoveku Evrope, savremenom čoveku Evrope, Amerike, u svesti svih tih učenja koje su nekad bila zaista, ona su baza svega, ali definitivno mi smo se promenili, društvo se promenilo, uslovi su se promenili, pa i tako se mora da se ubrza. E, ovo su učenja, što smo rekli, vrlo primenljiva, vrlo praktična i jednostavno su korisna, ono što smo rekli, primenjuju se. Može se odmah njihova efikasnosti.
vrlo brzo deluju. To je suština. Znači, ne treba se čekati godine, godine. Mislim, da li sam odgovorila? Da nisam preširoka, znači mogu ja još. Ili imam pitanja možda, da li sam nešto propustila? Samo slobodno, mi vas slušamo, zaista jeste, odgovorili ste na moje pitanje, zaista hvala vam puno. Slobodno pričajte, mi slušamo, ovo nije to problem. A šta je ono što zapravo vi radite? Kako to izgleda? Znači, dođe neko, tu su neke radionice, ko to može tu da se priključi? Kako to izgleda? Pa, u principu, znači, postoje kontakti kako ljudi mogu da dođu i onda ima, u principu se održi jedna prezentacija. Znači, ljudi dođu, raspitaju se, kaže se šta ima, koja su učenja i onda šta čoveka zanima. Onda se opredeljuju, znači, jednostavno, može da dođe na konsultaciju, može da se priključi. Dosta toga je na prvi kontakt i sve to. Znači, ono kako mi radimo, mi smo ovde, svi mi radimo svoje poslove. Znači, svi imamo svoje poslove sa strane. I to je suština. Znači, niko ne radi ovde da bi zaradio, nego zaista dajemo svoju neku suštinu. To svi radimo zaista jedne velike ljubavi. To je jedan pokretač koji je suštinski. I niko nije tu, znači, da bi zaradio. Ali je činjenica kada se rade neki seminari, onda mi zakupljamo prostor. I onda ti seminari jednostavno koštuju zaista. I šta je razlika, kakva su učenja? Sada kažem, znači ovde nisu učenja jednog čoveka. Znači ovde su učenja zaista jedne spuštena preko majstora. I onda sa tim nekim učenjima vi onda ne možete kažete to je moje. I to je suština onoga što stvari nas vodi. Znači to ništa nije naše. Mi smo samo tu na usluzi i sa tom jednom idejom da prosledimo ono što smo i mi naučili. A da košta, mora da košta, na primjer, taj neki seminar na koji se, i mi smo to plaćali, ali zaista, znači, koliko košta put tog učitelja koji dolazi, koliko košta, znači, moraju da se plate neki troškovi, što je elementarno, i to je suština. Znači, ono što se zaista trudimo da to bude prihvatljivo, pogotovo nam, ovde, mislim, svi znamo kako kuburimo, kako se snalazimo, i mogu da vam kažem da vidim da je to i u svetu tako da se sad osjeća to svuda i sad polako počinju da nas razumeju. Nije to baš bilo svuda, znači kad negde košta seminar 200, 300 evra, mi kažemo mora za 50. Pa mislim, to je, pa tako je. Mislim, nadamo se da će biti dovoljno ljudi da možemo da isplatimo kartu, da možemo da isplatimo prostor. Kad su nam dolazili, znači, učitelji iz inostranstva, pa kao kad dođe Olivera. Znate li, vi kad imate svoj posao i dođe vam neko na nedelju dana i na to, pa mislim, znači on je odvojio svoj deo, svoj život, svoj prostor je odvojio. I mislim, pa, mora da se to ispoštuje. Eto, toliko. Hvala Dejana, sad ću pustiti malo Oliveru. Olivera, kako si ti došla do Eglantine? Od kad si ti tu? Dejana je vrlo lepo objasnila čime se bavi Eglantina. Stvarno sam uživala slušajući je. Ja sam u Eglantini i u svim ovim učenjima pa jedno 10 godina. Možda i malo više, ali možemo da kažemo 10 godina. U okviru ovih učenja sam upoznala i svog supruga, Aristidisa, i tako sam došla i ovde. To je ono što nas je spojilo, ta zajednička potraga ka nekim pitanjima kojima se bave sva ova učenja i tako sam eto sada i ovde u Grčkoj. A ono što sam htela da napomenem i da kažem i to je nešto što daje prelep jedan ton čitavoj ovoj priči, jeste da ova učenja koja je spomenula Dejana se dešavaju širom sveta. Znači, ova učenja, seminari i radionice se ne dešavaju samo u Beogradu, već i u Podgorici, imamo nešto i u Novom Sadu. Eto, ja sam sad ovde u Grčkoj, pa sam nastavila, pa se bavim svim ovim stvarima i u Grčkoj. I širom sveta, u različitim zemljama, postoje, znači, ova učenja, ovi seminari. I u Ljubljani, evo, tu je, znači, jedna naša prijateljica, koju možda Dejana zna, ja nisam bila u Ljubljani, ali znam da su imali Kinđo u Ljubljani i možda još neke seminare, nisam sigurna. I sigurno gde god ima zainteresovanih ljudi, može nešto da se organizuje, može nešto da se pripremi i tako dalje. Znači, nismo ograničeni samo na Srbiju, Crnu Goru,
Postoje ljudi širom sveta koji se edukuju, znači za ova učenja, kao na primjer yoga. Yoga postoji u čitavom svetu. Različiti su ljudi koji se bave time, od različitih ljudi ćete čuti. To ja ne volim da kažem učitelji, svi smo mi istovremeno i učitelji i učenici, jel da stalno učimo, stalno predajemo drugima, to je nešto što je dvosmerno. Ali eto, htela sam da kažem kako je to lepo što postoji širom sveta sve ovo i to je ono što sve nas ujedinjuje. A kako sam ja došla do svega ovoga? Pa sama priča oko psihologije i moje interesovanje za čoveka, za dušu čoveka, psihologija, psiha, znači duša na grčkom, to je bilo ono što je u stvari mene guralo da tragam za nekim pitanjima ko smo mi, šta mi radimo ovde, koja je naša misija. Znači nisam se zadovoljavala samo tim nekim aspektom ponašanje to i to, misli su to i to i tako dalje, sve je to neophodno naravno i treba da prođemo kroz to i da učimo, ali prosto moja potraga je bila onako malo dublja i tragala sam za tim nekim pitanjima, a kad čovek traga, da on i nađe. To je uvek tako. I mislim da to svi mi znamo. Jer kada imamo, kako da kažem, otvorene, kada nam antene rade, uhvatit ćemo te vibracije onih ljudi ili onoga što znači vibrira na istom nekom nivou, pa eto i mi smo se našli kako smo se mi našli, jel da? Ko je nas spojio, prosto smo se našli. Sinergija zrači i mi smo se našli, svi mi koji smo sada ovde. I sigurna sam da će se to i širiti jer ima još dosta ljudi koji traže, kojima je bitno, znači, i žele da poboljšaju svoj život. Tako da ta neka moja potraga je mene dovela do Eglantine i do svih ovih učenja. Dejana je lepo rekla da je to, znači, jedna, kako da kažem, ajde da kažemo, jedna Eglantina, jedan cvetić, jedno sunce koje se onda širi i imamo jako puno učenja. I evo ja mogu par reči da kažem nešto o energetskim naukama koje su u stvari nekako baza svih učenja i nijedno učenje bilo da li mi pričamo o energijama u čoveku, oko čoveka, da li pričamo o prirodi, da li pričamo o tom tarotu biljaka ili tarotu inicijacijskog majstora preko koga radimo na sebi, sve je to povezano. Znači, sva ta učenja su povezana, ne možemo da kažemo ovo je nešto potpuno drugačije ili kinđo ili ne znam, telurologija, isto opet nešto novo. Ima jako, jako puno učenja o kojima mi nećemo moći sada detaljno ovde sve da ispričamo jer je malo vremena i nemoguće prosto u jednom susretu i puno je informacije i ljudi se zbunjuju. Ali ono što želim da kažem jeste da je sve to povezano i nije odvojeno jedno drugog. E sad, priča o energijama je nešto što o čemu slušamo skoro pa svakodnevno. Posebno mi, nas koje to interesuje, znači krećemo se po tim nekim krugovima, čitamo ili preko Facebooka ili preko naših prijatelja. Tu smo, znači u tim nekim krugovima gde ima stalno priča o pozitivnoj energiji itd. itd. Energetske nauke su jedno učenje koje nam pokazuje, zapravo uči nas kakva je naša energetska struktura kao čoveka, i kakva je energetska struktura naše sredine i univerzuma u kome se nalazimo. Znači, vrlo je bitno da shvatimo gde se mi nalazimo u ovom univerzumu, na ovoj planeti. Ima tu par sličica gde se lepo vidi naš univerzum, pa onda naša planeta, možeš to da prikažeš. Da. Jer naš um je takav da je jako teško shvatiti, umom, mentalom čitav univerzum. Mislim, to je nemoguće. Nismo mi na tom nivou i prosto mi smo ljudi i nama ljudima je svojstveno da su nam potrebne slike, neki nacrti da bismo mogli to bolje da shvatimo. Kada pogledamo ovako ovu sliku i pogledamo ovaj univerzum u kome smo mi ovde i sada, svi zajedno, pa onda zamislimo malo, stavimo se u poziciju da zamislimo da smo mi tamo negde, da je tamo negde naša planeta, možemo dalje znači da vidimo i našu planetu i da vidimo dalje ona sledeća,
pogledamo našu, znači, planetu, našu divnu plavu planetu i zamislimo da smo mi tamo na nekoj tački i da tu mi delamo, živimo, mislimo i dešava nam se sve ovo što nam se dešava u našem životu. A ono što sve nas spaja, ono što sve nas spaja sa drugim ljudima, sa čitavom planetom, sa čitavom univerzumom je takozvana potka. To je osnova našeg učenja, ta potka i to tkanje koje postoji unutar potke. Znate, da biste nešto istkali određenim nitima, određenim koncima, potrebna vam je određena potka. E sad, ta potka je osnova učenja, kao što sam rekla, i radimo jako puno na tome da spoznamo šta je naša lična potka, to je znači bukvalno i psihologija, naše detinjstvo, naše odrastanje, naš život sada, šta želimo od života itd. itd. I onda znači učimo kako se u stvari stvara ta potka. I onda znamo da svaka naša misao, svaka naša reč, svako naše delo je jedna nit, jedan čvorić, jedna boja unutar te potke. Znači, od nas zavisi da li će to biti jedna lepa, harmonična potka, da li ćemo iskati od svog života nešto lepo, ili će to biti nešto zamršeno, unutar čega ćemo se i sami uplesti, zaplesti i bit će nam jako teško da to odmrsimo, ali nije nemoguće, sve se može, jel da? Ta potka je osnova. I ta potka prožima sve. Znači, naš univerzum nije prazan i o tome danas pričaju i naučnici. Naučnici govore o tome da je u stvari čitav naš univerzum istkan, da nema praznine u našem univerzumu. A kada shvatimo da nema praznine, prevazilazimo najveći ljudski strah. Strah od smrti, strah od nepostojanja. Jer kada znamo da je sve ispunjeno tom potkom i kada naučimo polako jezik energija i kada shvatimo gdje se nalazimo ili možda gdje bismo željeli da budemo, učimo polako sav taj energetski jezik i to nam pomaže da primjenimo sve to u životu, da postignemo ono što bismo željeli da postignemo u životu i tako dalje. E sad, šta bismo još... Da, možeš da se vratiš, Nora, na prethodnu sliku što sam ti rekla da preskočiš, gdje se vidi, na primjer, naša zemlja i mjesec u potki. To je slika koja se često koristi i u dokumentarnim filmovima i u naučnim časopisima koji upravo govore o potki. I ovdje vidimo kako naša planeta ima veće udubljenje unutar te potke. Znači, mi ne lebdimo negde ni u čemu. Mi smo, znači, u toj potki. A kada naučimo šta je ta potka, čitava naša vizija, čitav naš pogled na život se potpuno menja. U okviru energetskih nauka također učimo, kao što sam rekla, kakva je naša energetska građa, o energetskim centrima koji postoje unutar nas. Mislim da većina ljudi zna o tome. Čuli ste manje više iz različitih učenja, iz različitih izvora. Mi to znači predstavljamo na jedan sličan način. Možda postoje male razlike, ali uglavnom osnova je ista. I ono što je vrlo interesantno i vrlo praktično u svakodnevnom životu, učimo da na našem telu postoje određene tačke, to su takozvane energetske spirale, znači mi ne vidimo te tačke, te spirale kao što vidimo svoj nos, svoju ruku, svoju glavu, jel da, to se ne vidi, to je energetske prirode. Imamo znači jedan slajd na kome se vide te energetske spirale, možemo to da pustimo da vide naši prethodno, e da. I kada naučimo gdje su postavljene te spirale, i kada naučimo sa čim korespondiraju te spirale, čemu nam one služe i zašto je bitno da cirkulišu dobro, zašto je bitno da mi znamo da aktiviramo te spirale, to nam jako puno može pomoći u svakodnevnom životu. Kod svakodnevnih problema, dilema ili ako želimo prosto kao što imamo mentalnu higijenu, jel da, to je u stvari jedan deo mentalne higijene. Radimo na sebi, znamo da ako aktiviramo ove prve dve spirale
koje vidimo dole kod naših nogu, da će nam to pomoći da bolje osjetimo sebe, da stojimo uspravno, znači nogama smo na zemlji, to nam daje snage da nastavimo dalje i tako dalje. Svaka spirala ima određene kvalitete. Znači mi učimo šta znači svaka spirala, kako možemo da je aktiviramo. Idealno je da sve spirale cirkulišu dobro i onda teče energija i mi se osjećamo sjajno. Normalno je isto tako da mnoge spirale budu zablokirane, ali mi to vrlo lako možemo radeći na sebi da otklonimo. I također na sljedećem slajdu vidimo vrlo lepu sličicu, meni vrlo dragu, sa dragim i poludragim kamenjem. To je mineralno carstvo. Kao što je Dejana lepo rekla, mi znači ne odvajamo ni jedno carstvo. Mi smo ovdje na planeti kao deo planete, ljudsko carstvo, a u potpunoj harmoniji treba da budemo, u potpunom skladu sa biljnim carstvom, sa mineralnim carstvom, sa životinjskim carstvom. Znači ne treba da živimo odvajajući sebe od tih carstava, jer svi mi zajedno činimo našu planetu. E sad ovdje vidimo mineralno carstvo, različito poludrago kamenje, odnosno minerale, koji imaju svaki kamenčić, znači ima različitu kristalnu strukturu, različito zračenje, različito, nemaju, znači nema svo kamenje istu energiju. I onda u odnosu na naše spirale, na naše tačke, postoje određene korespondencije sa određenim kamenjem. I ovo kamenje nam pomaže u stvari da pogledamo gdje se mi to nalazimo, kako funkcionišemo i pomaže nam da spoznamo na čemu treba da proradimo. Ovdje se znači ne radi o tome da neko vama sada čita neko energetsko stanje, da tako kažem. To je nešto što je vrlo praktično, primenljivo i to svi možemo da naučimo i da mi to primenjujemo u našem svakodnevnom životu. Eto, to je ukratko, vrlo ukratko, znači to zaista jedan mali, jako mali deo o energetskim naukama, jako puno da se, da, ima jako puno da se priča o tome i ako ste zainteresovani, ima puno radionica, ima puno dešavanja, ja ne znam tačno u Beogradu sad šta se sve dešava, to Dejana bolje zna, znači ima i obaveštenja na Glantininoj stranici itd. Ali to je jedan mali uvod o energetskim naukama, a ono najlepše je to da sačuvamo tu misao da smo mi svi unutar jedne potke i sada u ovom trenutku možemo da zamislimo kako smo svi na toj našoj lepoj plavoj planeti, jel da? Ja ovdje, vi tamo, svako na svom mestu, a opet potpuno povezani. I to je nešto što je fantastično. To je opet ona priča, o tome sam pričala i kad sam prošli put bila, jer to je nešto što mene predstavlja i to se meni sviđa, da smo mi male ćelije, male a velike, nismo tako mali, jel da? Mali smo, ali smo veliki, da smo mi male ćelije jednog velikog univerzalnog čoveka. Što znači da treba da postoji jedno razumevanje, jedno prepoznavanje svih nas međusobno. Treba da prepoznamo jedni druge, zaista. Bez obzira da li nam se nešto sviđa ili nam se ne sviđa, treba da prepoznamo jedne druge na tom nivou, da shvatimo da svi mi zajedno činimo deo ove planete i da svi zajedno, znači svako dajući svoj doprinos, igrajući svoju ulogu, može znači da pomogne ovom čovečanstvu, može da pomogne tom takozvanom univerzalnom čoveku. Evo može Dejana sad o Kinđoku, pošto tu ima priče. Upravo sam to htjela da predložim, da sada malo Dejana nam priča o tome što je ona htjela. Dejana, šta je Kinđo? Malo nas uputi tu. To imamo i tu jedan filmić, pa kad želite onda mi samo recite pa ćemo ga i njega pustiti. Sad filmić. A evo sad da pogledamo filmić i onda pričamo o tome što smo vidjeli. Evo može, može. Momentno samo da ga pronađem. I gledamo ga.
Kažu gledalci, ovo izgleda jako odlično. Filmiću čak smo vidjeli i vas, Dejano, ako se ne varam. Ovo je prelepo. Ja stvarno svaki put kad gledam ovaj film, ja mnogo mi je lepo osjećaj kad ga vidim. I ovo je pravi primjer sinergije, jer su to ljudi koji se prvi put sreću. Znači, to je bilo pre 2 godine u Španiji, gdje je cijela Evropa bila na jednom skupu i mi smo se znači sakupili i bila je takva situacija da je bio jedan čovjek s kamerom. I znači mi smo se, eto tako, tu smo bili na tom vežbanju i ajde da snimimo. I to je tako ispalo je fenomenalno. I upravo je to u stvari ono što je priča svega ovoga što mi pričamo. To je stvarno fenomenalno. I ja nisam ništa vidjela. Šta je ovo? Kakav je ovo komentar? Ono što se desilo, sad ću da kažem gledalcima, znači, vjerovatno nemate dobar flash play na računaru, osvežite ga za sljedeći put, pa kad spuštamo snimka, onda ćete se vidjeti, bit će na snimku svakako, moći ćete da pogledate i snimak, ali za sljedeći put, ako ne krene, samo osvežite stranicu, vratite se i onda se vidi. Eto, malo tehničko upustvo za gledalce. Da, jer ja sam se zbog ovog ovdje sastanka danas mnogo tehnički morala opraviti, da nabavim kameru, da je popravim i sve to, tako da mnogo toga pokreće. Eto, divno, čovjek mora malo da se aktivira, a sljedeći put će možda i boju dobiti, ko zna, sa ovom kamerom. To je ono za uvek napredak. Uvek čovjek treba da sledi, da stvarno da se uključi upravo ono što pričamo. Znači, ne može se bez ovih sprava i bez ovih aparata. Možemo mi raditi na sebi i truditi se, ali ako ostanemo zatvoreni u tim našim malim svetovima, nećemo daleko stići. Mislim, jednostavno, tako je vreme. Tako je vreme. Možemo se ili zatvoriti i onda ići u jedan sistem nezadovoljstva, jedan sistem koji nas zatvara, koji nas kupnja. E, samo trenutak, da ću smanji breto. Imam ovdje jednog remetećeg faktora, čoveče. Ne poštuje naš rad ovdje, pogotovo me, to je moje dete. Ko sluša čovjek televiziju, dok ja ovako u svet i u etar puštam svoj glas. Ja, tako da to je to. Znači, to je put koji možemo da izaberemo. Da li ćemo se zatvoriti i završiti kao jako nezadovoljni ljudi, da su svi protiv nas, ili ćemo odabrati jedan put koji isto nije lak. Znači, nikom nije baš lako da radi na sebi, da se otvara, da pokrene, da pokaže svoje slabosti, jer to je suština. Mi smo samo ljudi, mi jesmo savršeni, ali smo malo zaboravili. Moćni smo jako i to smo zaboravili. Možda koristimo, možda oni koji koriste te negativne svrhe pokazuju nam svoju moć, a mi u želji koji želimo da radimo nešto lepo, da stvaramo lepo, da stvaramo neko, da širimo neku ljubav, se osjećamo da smo stalno u manjini. I to je to nešto što može da nas zatvori i da nas spriječi. Međutim, to je da stalno tražimo u sebi, da stalno tražimo u sebi tu veru. Da sa tom verom u sebe prvo, pa onda u ljude, u prijatelje, u ovakva druženja, da postoji na ovoj planeti Zemlji još toga zaista što može da nam pruži te neke prozore u svi. Znači, sa verom u sebe, pa onda idemo dalje. Otvaramo se da probudimo i da vratimo tu veru u ljude, da ima divnih ljudi na ovoj planeti Zemlji. I mi smo jedina tih sigurno. Ono što, znači, sad smo gledali, to je neko je video, neko nije, ali će moći da vidi i preporučujem da se vidi zaista mnogo lepo, budi lep osjećaj onako u čoveku, to je Kinđo. Neko baš ne voli da se kaže da je to borilačka veština, međutim, majstori kojima smo zahvalni uopšte što to postoji, oni insistiraju na tome da to jeste borilačka veština. Ali na kom nivou borilačka veština? Znači, da nema kontakta. Ako bismo sa nečim što nam je poznato mogli da poredimo, mada ne može da se poredi, ali ljudima je blizak taj chi.
Znači, rad sa energijama, eto, to je nešto što je možda najbliže nekom razumevanju za početak, pošto je ovo novina, taj čip postoji godinama, hiljadama godina, a mi smo ovde nešto više od 20-ak godina prisutni sa Kim Jong i sada doživljava veliki, veliki, veliku popularnost i širenje u svetu. Jako je popularno u Južnoj Americi, znači bum je doživeo. Mi smo ovdje u Grčkoj, u Ljubljani, javili su se ljudi iz Ljubljane, u Crnoj Gori, širi se na istok, ima u Libanu, na Kritu, na Kipru. Znači, zaista kreće onako velikim koracima. I neko je pitao da li ima u Švajcarskoj. Bila je dok sam ja bila u Švajcarskoj, inače nema. Ja sam bila u Švajcarskoj i radila sam u svakom parku. I ljudi su prilazili, zaista. I to je bilo prelepo, znači ti hladni Švajcarci vam ladno priđu i pitaju gde ima. Znači, bila sam blizu Lozane i blizu Ženeve, a doći ćemo u Makedoniju, jer imamo kontakt iz Makedonije, pošto odgovaram na četavanje ovde. Bila sam u Veveu, to je blizu Lozane, jedan divan grad, to je sedište Nestlea i tu je skulptura Charlie Chaplina, blizu toga je onaj Montreux gde je festival džeza poznat. I znači tamo sam svuda overila, svaki park sam overila radići kinđo u parku. To je lepota radići to u prirodi, to ste videli na snimku. I ljudi zaista osete, priđu vam, vide da je nešto nepoznato, vide da je nešto novo, a i zanima ih. Znači ljudima zaista treba nešto novo što će biti pokrene. A kinđo je, da malo objasnim šta znači uopšte kinđo. Kao što smo rekli šta je eglantina, ajmo da kažemo šta je kinđo. Kinđo je izvor pokreta. Znači, prevod imena kinđo znači izvor pokreta, a suština je da se vratimo izvornom pokretu. Da se vratimo suštini, to je suštini čoveka o kojoj pričamo sve ovo vreme. To znači da probudimo, da osjetimo i da aktiviramo svu tu snagu u čoveku, da jednostavno stavimo u jednu službu, da ona nama koristi. Da možemo da ne koristimo, što bi rekli, tu našu životnu energiju, da se ne trošimo, nego stalno da se napajamo. I da ta energija stalno cirkuliše. Da li ćemo to uraditi preko kamenja, kako je Olivera pričala, znači to kamenje ima tu istu funkciju, da li ćemo uraditi preko meditacije, preko raznih drugih varijanti, znači kinđo nam koristi da smo mi ta antena, da smo mi ti u stvari koji možemo da kontrolišemo i da koristimo sve to. Znači mi koristimo u stvari energiju zemlje i energiju univerzuma i to stavljamo u jednu sinergiju, to pokreće. I to pokreće čoveka i jednostavno ga regeneriše. Znači, to vam tamo piše da ćete se podmladiti. Ja ne volim to da kažem, ali evo, rekla sam sad javno. Ali to piše u knjizi, znači nisam ja to izmislila. I to je stvarno činjenica. Jer zašto je to tako? To je vrlo prosto, nema tu neke filozofije. Znači, vi kad pokrenete cirkulaciju tela, vrlo prosto, na jednom nivou, kada se pokrene ta jedan sistem koji hrani svaku ćeliju, i zaboravimo na naše telo, na naše ćelije, na sve, mi to zaboravimo. I onda kada se to pokrene, kada mi to svaku ćeliju podsjetimo da smo mi tu, kad stigne ta informacija, te protok, ta krv, te kiseonik, u svaku našu ćeliju, te se ćelije raduju. Jer smo mi tu, mi smo u stvari ti koji to aktiviramo, koji to podsjećamo i onda šta se desi? Ćelija se buni. Buni se pozitivno, odnosno budi se. Ona se aktivira i to znači sada ta energija, to što mi radimo, nema trošenje, nego napajanje. Mi se u stvari priključujemo. Priključujemo se na zemlju, da osjetimo energiju zemlje, jer kako mi uopšte podamo? Kako mi postojimo na ovoj zemlji? Da se iko pita, tako rečemo. Znači, mi postojimo samo zahvaljujući planeti zemlji i tom jednom magnetu koji je u jezgru te zemlje. Znači, mi učili smo fizika, nema ko to nije učio. Znači, gravitacija koja nas drži. Ta gravitacija pa nije valjda samo da bi nas držala, da ne bismo odleteli po balonu. Znači, mora da
ima i neku drugu lepšu priču, mislim, korisniju, ništa na ovom svetu nije napunjeno za bez veze. Znači, to je ono što nam daje uzemljenje, što nam daje stabilnost, što nam daje sigurnost u ovom životu, da možemo da živimo i da postojimo. I kada mi te energije osvestimo, one postoje, znali, ne znali, one rade svoj posao, ali mi to ne umemo da koristimo. E sad učimo kako da ih koristimo za dobrobit svoj. One, znači, aktiviraju određene tačke na našem telu i prolaze kroz određene kanale. To su meridijani. Znači, to postoje učenje 1000 godina. Kroz te meridijane energija prolazi i ako smo mi dobar provodnik, ona će kroz nas proći i mi ćemo jednostavno preko svega toga imati tu razmjenu energije zemlja, kosmos, zemlja, sunce, jer postojimo i zahvaljujući suncu. Ne možemo samo zahvaljujući zemlji. Jer tako, mi se hranimo i dobijemo tu snagu i od sunca. I mi smo u stvari ta veza koja nas spaja. Što je rekla Lipo Olivera, mi smo te antene. Svesni, nesvesni, mi smo antene. E sad postajemo svesne antene. Znači spajamo zemlju i sunce i taj protok činimo. Jer činimo se kao protočni, jel, da tako kažem. E, ali nije to baš tako sjajno. Ne bismo bili ni sa problemima koji imamo da su ti protoci tako sjajni. Preko te potke, preko svega toga što nas stvaraju se, preko svih iskustava u životu, preko svih problema, preko svega toga što nam se dešava, jednostavno naše telo se grči kroz ceo život i stvara te neke čvorove i prepreke na tim putevima, jel, energija. I kroz Kinjo, radeći na više nivoa, ali taj prvi neki nivo, koji je osnova za početak, mi otklanjamo te čvorove. Znači, otklanjamo čvorove u nama, tako što omogućavamo pokretom da se to lepo otvori. Ljudi su to proučavali mnogo godina da bi napravili savršen pokret. 10 godina otprilike je trajalo to, da je bila jedna grupa, skupili su se lekara, osteopata, znači zvanične medicine, terapeuta, psihologa, znači cijela jedna ekipa koja je vežbala na sebi i onda su jednostavno gledali koji pokret i što je jako bitno, ljudi koji su majstori za energije, koji jednostavno mogu da vide te protok energetski i onda su jednostavno otkrivali koji je pokret najbolji da bi protok energije bolje išao kroz naše telo. I kada su napravili ceo ovaj jedan sistem, onda su ga pustili u svet. I tako ga mi sad imamo. Rodio se Kinđo, tako što su nam ga omogućili, dali nam ga na poklon, jednostavno. I na tom jednom prvom nivou, kada se radi sa fizičkim telom, znači na jednom nesvesnom nivou, taj pokret sam pokret čini to da se te blokade polako rastapaju, da izlaze na površinu i da polako nestaju. Znali, ne znali, znači ne treba to uopšte neka velika nauka, neko veliko znanje, ne. Jednostavno su ljudi napravili jednu jako lepu savremenu veštinu da na jednostavan način ljudi mogu da rade od bilo kojih godina. Znači mogu deca, mi imamo decu. Juče nam je bio najstariji član Eglantina, 82 godine ima, 83, bila nam Julijana juče, baš kad smo vežbali Kinđo, pa mislim divno, to je divno. A pored Julijane imamo mamu koja vežba i dovodi svoje dete svaki put na vežbanje, znači krenula je u školu. I takvih, znači, primjera ima jako puno, imali smo primjer sa mamama, trudnicama, zato što je jednostavno za izvođenje, ne treba mnogo snage, nije agresivan, vrlo je lak za izvođenje, laki su pokreti, jednostavni, a vrlo su efikasni. E, to je taj kvalitet. Znači, mogu da ga, ono ko zabavnik, čita se od 7 do 107. E, mi smo konkurencija zabavniku, mislim, otprilike tako nešto, zato što je zaista primenljiv, praktičan, jednostavan, a što je najvažnije, daje rezultat. Znači, koriste se, aktiviraju se te energije i ljudi ne treba da se opterete da će možda nešto osjetiti. Znate, mislim, osjete sigurno. Ja kažem, jako je lepo da svako ko je prošao to priča svoje neke iskustva, jer vrlo brzo se vidi. Na dnevnom nivou vi imate efekat. Naprimjer,
Znači, to je borilačka veština, zato što, zašto sam insistira da je borilačka? Zato što mi se borimo, ali sa neprijateljima, ozbiljnim neprijateljima, ali ne neko ko će vas sačekati da će još vas pretući, mislim, to nikada ne možete biti spremni. Ali, znači, ono na čemu mi radimo, to su neprijatelji nama samima. Oni, naši strahovi, naše nesigurnosti, naše sumnje, naše nevere, to je nešto što se mi svaki dan sa tim susrećemo. Čikinđo je napravljen za takve ljude koji to mogu da prepoznaju, koji to mogu da vide i znači, da nađu sebi da je to njihov put, da mogu da se suoče sa sobom i da polako kreću u otvaranje, u svoje rasvetavanje, u svoje prepoznavanje onoga što mi jesmo. Neko je na ovom našem razgovoru napisao da je čovjek najmoćnije biće. Mislim, potpuno se slažem. Mi zaista jesmo, samo nismo svesni. Moćni smo jako, ali u jednoj skromnosti, u jednoj lepoti, u jedan takav pristup može mnogo toga da nam da. Znači, što se tiče besa i svega toga i tih nekih varijanti, jer strah u stvari rađa, strah i nesigurnost rađa te agresije. Je li tako? To je suština. Vi kad imate tog srećan i zadovoljan čovjek, on je miran, da njemu ne treba ništa, ne mora da se dokazuje uopšte. A iz straha i svega toga, znači, rađa se agresija, a iz te neke agresije, znači, šta imamo? Želju za savršenstvo, želju za tim jednim obsesivna efikasnost, samoodbrana, znači da budemo, nikad ne možemo da budemo zadovoljni u tome, znači samo idemo na taj jedan ozbiljan i oštar pristup, borbe, konflikte, sve. Znači, ovo je jedan potpuno drugi pristup i to je, znači, to je zašto za ovu borilačka veština. Ali ono što mi volimo da kažemo i što ima drugi naziv, to je meditacija u pokretu, borilačka veština sreće. Jer to je u stvari taj kvalitet. Kad mi si završimo vežbanje, i onda svi dođemo sa ovakvim osmehom na ustima, a svi dođemo posle posla, umorni, ne ja, mislim ono, umor. E, i onda je to u stvari suština. Naterati se kad ste takvi da dođete da vežbate i onda dobijate nagradu i zaista svi izađemo zadovoljni, srećni, a drugo što zaista, to što vas pokreće i daje vam, to apsolutno regeneriše i puni. I vi onda imate snagu za sve ostalo što radite. Znači, neće vas to sprečiti ako se bavite bilo čim drugim, na taman posla, nego će vam dati samo još više snage, još više energije i još više volje za sve drugo u životu. Znači, mi vežbamo, lepo smo se proširili, sad smo bili u Ljubljani, doći će nam iz Ljubljane u Beograd na uzvratnu posetu, bili smo u Crnoj Gori i nadam se, znači, u Grčkoj se isto jako to poširilo i nadam se da će toga biti još više, znači samo od nas ovde kako je to pokrenulo, a kažem, to je bukvalno bum doživalo sve. Ima, ne znam da li ima u Australiji, mislim, to ne znam, za Australiju nisam sigurna, ali se svuda proširilo i daje jako lepe i dobre rezultate. Evo, pitanje je gde je u CG, znači u Podgoricu. Mi smo bili u Podgoricu i tamo smo vežbali, znači u Podgorici je bio i u sljedećem mjesecu idemo ponovo. Znači, napravit ćemo još jedan seminar gdje ćemo krenuti sa tim uvodnim, početnim i sljedećim nivom. Znači, otprilike imamo 4 nivoa rada i što je jako bitno. Znači, ovdje vam ništa nije skriveno, niti tajno. Koliko imam vremena, mislim da ja se nešto ne raspričam previše, možemo i za drugi put nešto da ostavimo. Jel ima možda... Pa mi smo već premašili termin, ali dobro. Mi smo već premašili termin, ali dobro. Slušamo, ja sam tu stavila i vaše kontakte i Eglantine i Facebook stranicu, možete da pogledate, mislim da i tamo možete da postavite svoje pitanja. Tu je Dejanin e-mail, Oliverina Facebook stranica, a mogli bi da nam se vratite koji put pa da nastavimo priču. To bi bilo divno. Dejana, ja ću joj spustiti još malo. Izvolite. Izvolite, završi. Spustiti još malo. Pa ko će mene zaustaviti, čoveče? Pa to kad krene, pa to nema.
Evo, ovdje ima pitanja, znači, što se tiče vežbanja u Beogradu, imate mail i možete pozvati, znači slobodno, ali vežbamo, imamo jedno mesto gde vežbamo sredom, to je osnovna škola Dragan Kovačević na uglu Šafarikove i Cetinske i imamo još dva mesta gde vežbamo, to je Voždovac, Kostolačka 79, Mihajlović centar, tu smo od nove godine otprilike. I vežbamo još na jednom mestu na Novom Beogradu, ali to je neko zatvoreno tipa i radimo za nivo sa kolektivima. Znači, to je jako dobro da radimo u firmama za vreme, znači pre, za vreme pauze, pre posle ili posle posla, to je jako, jako korisno i praktično, jer vam ne treba neki poseban prostor, ne treba vam veličina, ne treba vam garderoba. U tome u čemu ste, možete da radite i to sada firme mnogo koriste. A ovo za Makedoniju, što je bilo, znači imali smo u okviru Sense, Sense je pravila u Ušću, je tokom novogodišnjih praznika pravila razne susrete i nas su pozvali. I to su bili jako lepi kontakti, jako lepi susreti. I kad smo radili Kinđo, bile su energetske nauke i bio je Kinđo, iz, ono kao učenje neka eglantinina, i imali smo jako veliku posetu i mnogo interesovanja. Tako da ja obećavam, znači bile su dve dame koje su vežbale s nama iz Makedonije, ostavile su nam adresu, ostavile su nam kontakte, bile i Subotice iz Novog Sada i mi smo njima obećale da ćemo se javiti i da nikakav nije problem da odemo. Znači nas ima četiri koji smo ovlašćeni treneri Kinđoa u Srbiji, u Beogradu, imamo jednu damu u Zrenjaninu, tako da je to, to nam jednostavno daje mogućnosti. A što sam još rekla, što se toga tiče, ako ljudi koji su zainteresovani, znači koji žele da napreduju, koje je ovo malo potaklo, aktiviralo, probudilo, jer nešto u njima, neku želju, znači uvijek mogu da nam se obrate. A što se tiče Kinđoa, to je jako interesantno, znate, kad je istok u pitanju, uvek su to tajne. To je mistika i nikad vam se ne otkrije sve. Godinama nešto radite, a uvek ostane nešto što je onako, ne da se baš tim Evropljanima, ne mogu oni baš sve dobiti. E ovde može. Znači ovde su majstori koji su u Evropi, koji su u Francuskoj i u Španiji, znači to su majstori, majstori, da tako kažem, kojima mi onako možemo da se poklonimo, od kojih smo mi u stvari primili ta učenja i oni su dostupni svima. Znači, to samo zavisi od našeg ličnog napretka, od naše želje, koliko želimo da se tome posvetimo, oni su nam ovako na raspolaganju. I za sva ostala učenja je potpuno isti princip. Željni smo ljudi koji žele da uče, da napreduju, da se druže, da jednostavno tražimo ovu sinergiju svima nama. Neću više. Evo. Hvala puno, draga Dejana. Pustit ću još malo da se odmorite, Danijela, draga moja. Sad znamo šta je eglantina. Kako ti se čini ovo što oni rade? Da, sad sam saznala šta je eglantina. Saznala sam još na samom početku, tako da sam onaj, imala prilike da se uživim u to i da ih pratim. Znači, sjajni su sve pohvale za uopšte i pokretanje jedne eglantine i naravno za sve anegdote koje okupljaju i za sve onu energiju koju daju i kako se šire i sve to. Ja bih onako na kraju samo htjela jedan poziv da uputim, pored svih ovih silnih poziva koje su izrekli Olivera i Dejana, da svi se potrudimo i da pozovemo da budemo što bolje ćelije i što funkcionalne ćelije onog univerzalnog čoveka. Jer svi znamo onako kako ćelije funkcionišu kad se one uzjogune, onda laganica nastaje bolest. Pa to onda dovede do smrti. Pa ako samo tako onako prenesemo, znači to na ono što je Olivera tako lepo slikovito rekla, barem sam ja to slikovito videla, da smo mi svi jedna ćelica. Pa hajde da budemo dobri, hajde da pozovemo i ostale sve ljude koji su ovde da budu dobre, funkcionalne ćelice, da bi taj naš univerzalni čovek što bolje i funkcionalnije postajao još nama dugo, dugo. Eto, jedan poziv, širimo se, budimo zdrave, dobre, funkcionalne ćelije. Ljubac.
Hvala ti puno, draga Danijela. Hvala Olivera, Dejana, što ste danas bili sa nama. I onako na kraju uvijek pitam jednu poruku, pa ću prvo tebe, Olivera, zamoliti. Šta je ono što bi nam danas poručila ovako svima nama? Šta bih poručila danas? Pa ne znam, nemam neku posebnu poruku. Prošli put sam rekla i to je ono u što ja verujem, da treba da slušamo sebe, da treba da slušamo, da iznutra se nalaze svi odgovori, da ako zaista krenemo na to putovanje, na tu avanturu otkrivanja sebe, da tu mnogo toga možemo da otkrijemo, da ćemo tu otkriti i šta je ono što ne štima i kako to možemo otkloniti i kako možemo biti zdrave ćelije i kako možemo biti čitav univerzum. Sve se to krije unutar nas. Sam kratko da kažem, Teja se javila preko chat polja, to je naša dobra prijateljica iz Eglantine, i pozvala je ljude ako žele da dođu na besplatnu prezentaciju tarota, znači ako žele da vide kako to jedan psihoterapeut radi sa bojama, simbolima, arhetipovima, rad na nesvesnom, vrlo interesantna priča. Ne znam sad tačno, mislim da je 23. da posjetite stranicu Eglantine, tu imate sve informacije. I što se tiče ostalih zemalja, ostalih gradova, javite se Dejani, javite se meni, daćemo vam informacije ili uputit ćemo vas na ljude koji mogu da vam daju informacije. To je to. Što se tiče rada online, za sada nemamo ništa od ovih učenja online, znači više volimo ovako fizički kontakt. Online radimo neke druge stvari, ali eto, pošto ima jako puno priče, eto prilike ponovo da dođu neki ljudi iz Eglantine i da kažu nešto više o svemu tome. Hvala svima, sve vas ljubim i pozdravljam. Hvala puno, drago Olivera, što si bila sa nama ovoga jutra. Dejana, isto pitanje i za vas. Šta bi nam poručili onako dve rečenice za danas? Poruka od vas. Samo dve od mene. Dobro, neka budu tri. Zaista želim prvo da se zahvalim. Znači, moja poruka je poruka zahvalnosti, da odam zahvalnost ovim dvima divnim ženama, znači Danijeli i Nori, jel Nora, jel tako? Zaista vam hvala, jer evo ovo je primjer kako možemo i online da radimo, zaista kako to može sve lepo da se širi. A poruka je, znači, poruka za sve ovo što smo rekli, sve ovo što smo rekli preko ovih ćelija, preko što je Danijela rekla šta hoćeš, imali smo neki razgovor, ja tako nešto pitala, ona je rekla šta želi da bude srećna. To je nešto što svi treba, znači tome svi treba da težimo. Samo treba da zaista nađemo način, put, kako da dođemo dotle i što je opasno. Opasno je da ne budemo u iluziji. To su neke stvari koje ovakvim putevima možda treba da otkrijemo, jer ljudi zatvaraju oči na mnoge neke probleme i stvaraju neke svoje svetove. Mnogo je težak život, je tako? Nije, kažu, jednostavan je, ali nije lak. E pa to je ono, nije lak. I ti neki lakši putevi nekad nisu baš dobri. Jel, putevi nisu uvek neko rešenje i neki odgovor. I to je znači samo da ne budemo u iluziji, da tražimo. Jer to je ono da smo tragači. Da tražimo, da slušamo sebe što Olivera rekla. To je suština. Naše telo, ako nam um malo onako zablokira, pa previše radi, pa previše mislimo, pa previše sumnjamo, pa jao, nikako, onda je telo tu, ono koje da. Znači, kad nekog vidite, to je, ono vam kaže, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. Ne znate zašto, ali tako. I ako ne poslušate, vidite, ha, e, zašto nisam slušao svoj instinkt? Jel tako? Mislim, svi smo imali to. Svi smo u svom životu imali to. E, to je to. Znači, da slušamo svoje telo i da tražimo te naše puteve kroz naš život koji će nas dovesti do te sreće i da živimo i da uživamo život. Jer vredi živjeti svaki trenutak, znači ovdje i sada, znači ovu lepotu da zadržimo, da je pustimo kroz taj vazduh da ide dalje, da osjete ljudi od nas to zračenje i da nekome ulepšamo tu jutarnju kafu, nadam se. Meni je lepa.
Hvala puno, drage Dejano, Olivera, što ste bili sa nama i podijelili ove korisne informacije. Hvala svim gledalcima što ste nas pratili i popili zajedno sa nama ovu jutarnju kafu. Ono što vas još danas čeka jeste do 16 časova čeka Nina u svojoj emisiji Život s dušom. Tema čini mi se manifestacija, postavit ću posle emisije obaveštenje na stranici Team Sinergia jutarnja kafa pa pratite. Hvala svima što ste bili sa nama, s nama je bila danas Dejana Boričić, Olivera pravo iz Grčke. Olivera, pozdrav i naravno moja draga koleginica Danijela Demić. Lep, uspešan dan, želimo svima i vidimo se u 16 časova. Hvala što ste bili sa nama. Pozdrav!